svojim činom odlučili da podržite ovu manifestaciju i date svoj doprinos u Bosni i Hercegovini, koja je ovim putem dokazala da je deo Evrope i deo sveta. Ja ću vas sada počastiti sa jednom svojom pesmom, nisam mislila da recitujem danas, ali prosto vi ste me inspirisali. Pa želim da vas vratim kući, ali onako pozitivno, lepo i emotivno. Pesma se zove Idem kući. Zaključavam vrata doma svog, na licu radost. Idem kući, brzinom želje proveravam da sve je tu. Idem od kući svojoj rođenoj, dobroj. Ovde je kafa i rakom za majku Fatimu. Ponela sam let za moju Seju. Spakovala sam igračku za malu Evu. A da, pasoš. Pasoš je uz mene. Bez njega neću moći u svoju rođenu kuću doći. Pita me čovek na mestu, meni strano, meni bolno. Zove se mesto granica. Gde idem, šta nosim, traži mi pasoš. A isti nam jezik, isti gen, po svemu brat mi je. Ali eto, mora, pita me. Rekoh mu, idem kući rođenoj s praga doma mog. Hoću iz dnevne sobe u kuhinju. Idem s verande iz basamake u nanulama moje nane. Hoću bašću, nosim sebe sebi. Dar za majku Fatimu, igračku za malu Evu, lek za moju Seju. Nosim ljubav, brate, prijatelju, idem kući svojoj s praga doma mog. Evo ti pasoš, na meni čudnom, bolnom mestu ovom zvanom granica. U džanu mom, u srcu mom teče vreme, živi ljubav. Nema granice između majke i kćerke, nema granice između brata i sestre, između prijatelja iz detinjstva. Sve je tu. Evo ti poklon. Tolerancija, da nastavimo uz mir, ljubav, idem kući svojoj rođenoj s praga doma svog. Pasoš je previše, nosimo iste gene, iste ožiljke, istu ljubav, isto breme, idem kući, brate, od želje.